sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Juče oko 20 časova u ulici Nova 34 u blizini naselja Lipov Gaj u Veterniku pronađeno je telo za sada nepoznatog muškarca. Sumnja se da je muškarac ubijen. Na lice mesta izašle su patrole policije i ekipa hitne pomoći. Kako se saznaje, pored tela pronađeni su tragovi krvi, a za sada nije poznato da li je reč o nasilnoj ili prirodnoj smrti. Policija obavlja uviđaj na licu mesta. Više detalja biće poznato nakon zvaničnog saopštenja.